Biće vrlo brzo. Evo sada je Priština pokušala praktično da spreči formiranje nekih od naših opština. Naravno, neće uspeti u tome. Dogovor je postignut. Vrlo brzo će doći do konstituisanja opština tamo gde nisu. Gradonačelnici su izabrani, lokalne većine postoje i oni će doneti odluku kada će zajednica početi da funkcioniše. Upravljački tim koji je priznat od strane Brisela radi na pravljanju statuta zajednice srpskih opština. Kada se sve to završi, bit će i zajednica. Što se nas tiče, zajednica može sutra početi da radi. Teško je zamisliti Izraelca koji nikad nije bio u Jerusalimu. A zašto je tako lako zamisliti Srbina iz Beograda koji nikad nije bio na Kosovo i Metohiji? Treba da budemo i onoliko koliko nas bude bilo na Kosovo i Metohiji, toliko će biti i srpske države, toliko će biti i našeg uticaja. Ne možete vi zaustaviti život ako se život izlije na Kosovo i Metohiju, ako moji Novosađani, moji Beograđani i moje Nišlije i moji Paraćinci krenu da upoznaju Kosovo i Metohiju i onda da razumeju šta mi to branimo.